Nove mere vlade odnose se i na izmene koje će pripremiti Ministarstvo prosvete, kojima bi se pooštrile sankcije prema učenicima koji krše propisanu zabranu unošenja alkohola, droge, psihoaktivnih supstanci, oružja, pirotehničkih predmeta ili drugih oruđa kojima se može povrediti ili ugroziti druga osoba. Sankcije će biti pooštrene tako da će rokovi biti skraćeni, disciplinski postupak efikasniji, a predviđat će i obavezno isključenje učenika iz škole. Socijalni pedagozi imaju svoje predloge kojima mogu se popraviti i bezbednost u školama, a to je i uvođenje specijalnih pedagoga u škole, ali i onih koji se bave prevencijom i tretmanom poremećaja ponašanja. I sa nama su, to je sa mnom su danas, Nataša Andonovski, ona je specijalni pedagog i master bezbednosti, Boris Herman, specijalni pedagog također, a na video vezi je i Alma Rović Brandić, ona je predsjednica Hrvatske komore socijalnih pedagoga. Alma, čujete li me? Čujem vas. Da. Zamolit ću vas da ostanete, vrlo brzo ću se obratiti i vama, ali bih želeo ovaj razgovor da počnem sa gostima u studiju. I svaka škola ima pedagoga. Jeste pedagoga i psihologa, to je tim u školi. Ako ima svakak škola pedagoga i psihologa, odakle sad inicijativa za ovom posebnom specijalizacijom socijalnog pedagoga? Pazite, inicijativa je postojala pre 10-15 godina. Je bilo nešto između Ministarstva prosvete i Fakulteta za specijalnu edukaciju i rehabilitaciju da se u škole kao mogućnost uvede i specijalni pedagog. Naravno, tu je bilo ništa se od toga nije desilo, nisu stvarili. Onda se potpisivale su se neke silne peticije. U onim momentima kada je zapravo to nasilje počelo više da se ispoljava i kada su psihoaktivne supstance ušle u škole onako ozbiljno, da neko ko je specijalizovan za to, jer ako ste specijalni pedagog, vi se upravo bavite poremećajima ponašanja dece i mladih, tako da je to ipak se je drugačije malo i od pedagoga i od psihologa koji imaju nešto, neki drugi zadatak. E pa dobro, ajde sad da razjasnimo to. Šta ovaj specijalni pedagog zna više od ovoga što nam je postojao u školi? Pa za početak, vi kad završite fakultet za psihologiju ili pedagogiju, vi nemate ni jedno znanje o socijalno-patološkim pojavama i ponašanjima. Nemate znanje iz kriminologije. Mi tokom studija, i to je po starom programu bilo čak 5 godina studija, stekli smo znanje iz oblasti kriminologije, krivičnog prava, psihologije, sociologije, socijalne patologije, svih mogućih socijalne psihijatrije. I medicinskih. I medicinskih predmeta. Znači, stekli smo dovoljno znanja da možemo da prepoznamo osnovne neke društvene probleme na nekom početnom nivou i da krenemo odmah da radimo, da pružamo tretman i da radimo sa decom koja pokazuje određene društvene probleme. Znači, da radimo na njihove resocijalizacije, na njihovom adekvatnom uključivanju društva. Znači, ako bismo to poredili sa medicinom, mi smo lekari opšte prakse. Kada prepoznamo da neko dete ima problem, da krenemo odmah da radimo, da ne čekamo, da ne moramo da ga upućujemo na neke druge institucije. To je sad razlika između pedagoga i specijalnog pedagoga. Pedagog mu pomaže da savlada školsko gradivo, a mi mu pomažemo da savlada ono društveno, socijalno, životno gradivo, da ga uključimo u školu i da ga uključimo u život. E, a kakva je procedura i za to? Procedura za što? Za ovo što je gospodin rekao. Ako vi siguran sam ste pratili ova 3 dana program. I ako kažu i pedagozi i nastavnici i direktori škole da oni i kad primete neku promenu ponašanja kod deteta, vrlo su onako u grču da li treba da kažu roditelju i ako kažu kako će roditelj da reaguje. Kako vi sada se nosite s time? Ovo je sve... Uvijek imamo problem. Znate kako? Uvijek je problem reći nešto roditelju. Ako roditelj jednostavno kod svog deteta najmanje nekad vidi problem, vidjet će kod nekog drugog, ali kod svog je teško nekada prepoznali. Vi ste zato tu i zato ste obučeni, zato ste školovani da nešto kažete. Jesu, ali čekajte, šta ih ometa u tome? Hajde da rešimo problem. Šta im reakcija roditelja? Reakcija roditelja. Koja je vrlo burna, nekada zna da bude na granici sa... Dobro, onda treba da edukujemo roditelje da prihvataju, znači, da prihvataju mišljenje stručnjaka. Onda znači da imamo problem sa roditeljima, imamo problem sa... Pa imamo. Mi imamo sve moguće probleme. Mi sad nemamo nešto što ne možemo da nazovemo problemom. Nama je sad sve problem.
Verujte mi, sve što je vezano za decu je u problemu. Od vaspitanja, od obrazovanja, od svega i svačega, sve je problem. Evo sad polako dolazimo, ulazimo u taj neki drugi krug, da smo mi ponovo sad ovde gostujemo, znači treba već da završimo s tim i da donosimo zaključke. Mi sad kao da smo imali jednu javnu raspravu, znači ne znam da li u Skupštini ili gde, i sad treba da, ne znam, kažemo, jedan određen broj nas donese neki zaključak. Pa da napravite jedan okrugli sto, gde ćemo da dođemo, gde ćemo mi možda i da raspravu imamo, možda ćemo se svađati i mi, možda ćemo da iznesemo mi šta mislimo da treba da se uradi. A ne da sad javnost kroji šta treba da bude. Mi stalno imamo problem između laičke javnosti i stručne javnosti. Stalno dolazimo u taj neki konflikt da će sad neko da meni priča šta ja treba ovde kod vas da kažem, a šta ne treba da kažem, neko ko nema predstavu o tome šta smo mi kao struka prošli. Ja vam to upravo govorim. I ove vaše kolege pedagozi, jasno je meni. Oni su na određenom nivou stručnjaci. Ma to je nama jasno, svi smo mi tu istom loncu. Ali ako neće, a kad kažete, vi trebate da vam govori nešto, pa upravo roditelji vam govore šta da radite. Dobro, podićete, ali zato moramo da krenemo iz početka. Pazite, mi treba da jednostavno napravimo jedan reset. Mi treba resetujemo društvo, mi trebamo prođemo, krenemo neke nule. I nažalost, je li ovo trenutak? Pa nažalost, ja ne znam koji... Zakasnili smo odavno, znam da ćete mi reći to. Okej, to smo već rekli, ne moramo da se ponavljamo. Ali moramo nekad da počnemo. Hajde da počnemo od početka, nemojte da počinjemo od sredine ili od kraja. Hajde da krenemo iz početka. Jel mislite da nam je ovo... Da, ovo je prelomni neki trenutak. Ovo zlo koje se sad desilo, je li nam ono promenilo svest? Verujte mi da mnoga zla u istoriji su promenila nekome svest ili ponašanje ili se nešto počelo posle ratova, dolazi neka nova stvarnost nekad, znate. Tako da je i ovo jedna vrsta toliko teške neke situacije koja bi trebala da ovo okrene, ali da date, da se da... Kako da kažem, ovo kažem pravo. Prvo da stanemo, ajde na put, da ugasimo sve izvore agresije. Hoćemo li da počnemo od toga? Gde su nam izvori agresije? Svuda. Uključite televizor. Imate agresiju. Imate agresiju i onih na vlasti i onih sa druge strane vlasti jedni prema drugima. Počinjemo od početka. Promenite drugi kanal, imate Skupštinu. Agresija. Agresija. Verbalna, nije agresija, samo fizička. Jasno. Psihička, omalovažavanje, vređanje, tu imate svuda. Od vrha, struktura. Pa i ovaj zločinac iz Mladenovca je rekao da je iz omalovažavanja ubio. Da vam kažem nešto. Danas vam je teško da bilo šta radite, da bilo gde provodite vreme, da bilo šta konstruktivno imate rešenje. Mogu da vam navedem milion i jedan primer gde ne možete... ni kao profesionalac, ni kao ništa, ne možete da opstanete ako ste dobri. Jer imate one koji ne znaju ništa, koji su došli preko razno raznih varijanti na neke pozicije i koji će stalno da vas urušavaju. Ali znači, ja sam pred... U ovoj meri? Ne. Pa nemojte, ja imam 54 godine, nemam ja 14, pa sad da razumete. Znači, ja predložim jednu tribinu koja se zove maloletnika osuđenika. Nema kome ni izminirao u opštini. Zašto bi ja sad imala tribinu kad on ne može, jer on ne zna o čemu priča na tribini. Znači, sve što predložite i sve što kažete, gde god da se obratite da pomognete, ne za novac, da pomognete kao neko ko želi, da pomogne, ko zna da pomogne, vi jednostavno budete skrajnuti negde. Znači, moramo da shvatimo da krećemo od početka, prvo, znači, nema agresije, da isključimo tamo gde je vidimo i gde je svako vidi. Znači, to moramo da poništimo negde, hajde da krenemo od nule i da damo šansu novim generacijama i da ne pričamo da su ove generacije zrelije od onih generacija. Kako su to zrelije? Po čemu su zrelije? Zato što su digitalno pismeni. Pa i one neke generacije pre 40 godina su nekad bile pismeni od svojih roditelja. Bilo je roditelja koji su bili nepismeni, bilo je roditelja koji nisu znali latinicu da čitaju. Što to znači? Znate da moja generacija, pola devojčica, se udalo sa 18 godina i dobilo decu. Što su bili nezreli. Ne vidim ja to uopšte da to tako može se pravi poređenje između ovih i onih. Ova deca su neobrazovana, nemaju opštu kulturu. Sve što pročitaju, da li je to tačno ili netačno, oni uopšte to ne selektuju. To je sve sa interneta, to je sve sa društvenih mreža. Oni se vređuju međusobno. Znači, ono što mi znamo... Pa dobro, vidite da nije isto. Kako? Pa vidite da nije isto. Ove generacije i one. Da li, ja ne pričam o tome da li su zrele ili su manje zrele. Ja pričam samo koliko imaju nekih znanja.
dete je danas sramota da ide da kupi nešto u prodavnici. Ona nema nikakvu obavezu. Vi ste ranije morali da ustanete, da uradite to i to, da uradite domaći zadatak, da počistite kuću. Imali ste obavezu. Roditelj vam je dao obavezu, škola vam je dala obavezu. I danas imate sva prava, a obaveze deca nemaju. I pored sve ove agresije o kojoj Nataša priča i potreba za stručnjacima vaše vrste velika, i vi ste juče napisali da vi nemate posla. Pa činjenica da ja sam na birou od 2017. godine, konkurisao sam i uglavnom, čak sam konkurisao i u jednoj igronici da predajem matematiku i odgovor je stigao mailom da ne odgovaram kvalifikacijama, tako da mislim, naravno, živimo od nečeg drugog da bih mogao da se bavim specijalnim pedagogima. I to je ono što u stvari razlikuje nas od nekih drugih profila. Mi kada upišemo fakultet, znamo čime ćemo da se bavimo. I šta volimo. Sve vreme fakulteta, studija... Pa da, za to treba posebna vrsta ljudi. Trebate to baš da volite da biste radili. Ja govorim iz moje generacije. Svi smo bili posvećeni učenju, znanju. Svi smo jurili da idemo negde na praksu i svi smo podredili život tom radu. Zato ja kažem, iako nisam zaposlen kao specijalni pedagog, 24 sata dnevno odgovaram na neki broj. Malo pre mi zvao čovjek koji je izašao iz zatvora, trebamo u pomoć u katastrofalnom nekom načinu. Odakle ste vi? Ja sam iz Kragujevca. Tamo ima zatvora, je li tako? Ima, sad je otvoren novi zatvor i trenutno je konkurs. Pa ćemo vidjeti šta će da bude. Hoćemo da kažemo i ko se zapošljava u zatvorima. Ja i nemam problem da kažem. Ja sam konkurisao, pa čekam da vidimo odgovor. Možeš da konkurišeš koliko god želiš. Znači, sve drugi profile imaju prednost u odnosu na nas koji smo jedini na jedan način studirali nešto što ima veze sa tim. Pojasnite mi to. Kako da vam pojasnimo? Pa lepo, kako? Pa evo, ja sam radila u zatvoru i meni ugovor nije produžen. Meni ugovor nije produžen 2015. godine. Zašto neki kuvar je bio važniji tog trenutka da bude zaposlen jer je on imao neku vezu, a tad je recimo VD upravnika bio veterinar, načelnik službe za tretman, profesor razredne nastave, šefovica tretmana, profesor geografije i masovno imate nastavnika, profesora muzičkog, fizičkog, pitaj Boga čega nemate, čak su i glumicu neku negde imali i tako dalje, ali specijalne pedagoge ne, zašto, pa oni znaju posao što bi oni radili. Znači kako... Ali cijela ta priča, ja sad stalno poredim nas, opet se vraćam na to koliko smo mi bili posvećeni i tokom studije učili smo i kako da razgovaramo sa roditeljima, jer su nas profesori slali da razgovaramo i sa roditeljima, tako da mi nemamo problem da kažemo, možda u stvari to jeste problem što smo previše iskreni i u radu, nemamo problem da kažemo pretpostavljenima šta je problem. Ali takvi ljudi u suštini treba. Ne smemo da se lažemo sada, pričamo da je nešto drugo. Ne kažem ja da ti ljudi ne mogu kroz neku praksu i iskustvo da nauče taj posao. Sve se može naučiti ako to želite. Ali moramo da uzmemo u obzir da mi ne možemo da idemo da budemo profesori srpskog, engleskog, geografije. Ako odemo u školu ili konkurišemo, reći kako vi ovde. A kako oni tamo? Da. Mislim, kad već prelazimo na privatne stvari, meni skoro neko rekao, pa dobro, radi privatno. Naša oblast ne može da radi privatno. Može, ali u nekim sredinama kao što su manje lokalne sredine gdje ljudi ne mogu da plaćaju privatno, mi ne možemo da radimo privatno. Mi smo vezani za državne institucije. Tako je. Da li su to centri socijalne rade, ustanove za pružanje socijalne zaštite ili bilo šta. Zatvori, MUP, sve jedno šta god da. I evo i sve ovo od kako se desilo, a i ranije smo pričali da nam treba više stručnjaka, pa smo govorili i posle korone treba će nam više stručnjaka iz ove oblasti i pedagoga i psihologa i svakako nam treba pomoći i Hrvatska komora socijalnih radnika, tačnije socijalnih pedagoga, izvinjavam se, saopštila je da je stavila na raspolaganje svoje profesionalne resurse za sve oblike pomoći i podrške nakon masovnog ubistva 9 osoba u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. I o tome sada razgovaram sa Almom Rović-Brandić. Ona je predsjednica Hrvatske komore socijalnih pedagoga i na video vezi je. I Alma, o kakvim oblicima pomoći je reč? Pa evo, lijepo vas pozdravljam i zahvaljujem na pozivu. Slušam kolegicu i kolegu i zaista sam, drago mi je što ih čujem, drago mi je, meni je malo mikrofonija, samo malo da probam stišati. Smanjite vaš uređaj ili ne znam preko čega nas gledate. Halo, jel vas čujem sad? Mi čujemo vas odlično. Ja vas slabo, dobro, važno da vi mene čujete. Pozdravljam kolegicu i kolegu.
Evo, nažalost, nisam upoznata sa statusom socijalnih pedagoga u Srbiji, pa se na to mogu isto osvrnuti. Ali za početak bih htjela izraziti iskreno sućut svima koji su pogođeni ovom tragedijom. Ja nisam sigurna je li to stvar propusta u sustavu, ja nisam kompetentna o tome to procjenjivati. Mislim da se radi o ružnim incidentima koji se nažalost mogu dogoditi svugdje. Sigurna sam da ćete skupiti glave i da ćete vi pronaći najbolja moguća rješenja u ovom trenutku. Kao što vidim da su se i u Hrvatskoj pokrenuli stručnjaci i pokrenuli su se ministri i u Hrvatskoj se puno toga novo pojačava i poduzima. U Hrvatskoj je status socijalnih pedagoga relativno dobro reguliran. Mi smo prisutni otprilike u trećini škola. Vidim da su se dosta na škole kolege osvrnuli. Radimo u zatvorskim sustavima, u pravosuđu, na županijskim odvjetništvima, u svakom centru za socijalnu skrb mora biti socijalni pedagog, u ustanovama socijalne skrbi. Puno socijalnih pedagoga radi u nevladinim organizacijama. E sad, ono što je vama u ovom trenutku možda najzanimljivije jesu socijalni pedagozi u školama. Mi imamo više profila koji se zapošljavaju u školama, to su i dalje najprisutniji pedagozi koji se u pravilu bave nastavnim procesom, nastavnim kurikulumom, metodikom i didaktikom rada. I ja mislim da su oni kao takvi potrebni. Također imamo psihologe, njih ima više nego socijalnih pedagoga, koji se mahom bave darovitom djecom, bave se, svako se bavi onim za što je najstručniji. E, a imamo čime sad da se bavimo? Alma. Čime sad da se bavimo? Na koji način je ta pomoć koju ste ponudili, na koji način bi se sprovodila? Je li bi to bilo online ili kako? Ja sam mislila vama opisati na koji način naš sustav funkcionira i kako implementiramo preventivne programe, ako želite. Želim, ali bih želeo prvo da mi kažete oko ove pomoći. Na koji način bi ta pomoć izgledala? Razmjenom iskustava, odnosno svime onime što vi procjenjujete da vam mi možemo dati. Tako sam i krenula malo predstaviti. Ali šta mislite vi kao stručnjak iz ove oblasti da nam je sad najpotrebnije? Šta mislite ono što nam pružate da će u ovom trenutku nama imati najveći efekat? To mora biti vaša procjena. Vi morate napraviti svoju procjenu potreba i ukoliko se mi uklapamo kao odgovor na nešto od vaših potreba, mi smo na raspolaganju. Mi imamo dosta znanstveno evaluiranih kvalitetnih preventivnih programa. Kod nas socijalni pedagozi osmišljavaju preventivnu strategiju škole, svake škole zasebno. Dakle, procjenjuje potrebe pojedine škole i onda osmišljava preventivnu strategiju. Uh-huh. Sigurno je potrebno djecu štititi na razne načine, ali kad se već problem dogodi, tad je teže. Meni se najvažnije prepoznati kod djece rizike koji su prisutni prije nego što problem ispliva. Dakle, i to je ono što je naš zadatak. Da. I što vjerojatno i vaši socijalni pedagozi, odnosno kod vas vidim, zovu se specijalni pedagozi, za što su oni stručni. Prepoznati koje je to dijete kojem je potrebna dodatna podrška, gdje su njegove te potrebe, koji je tu rizik prisutan. Što možemo napraviti da taj rizik, da se on ne oživotvori, da ne nastane od njega problem ili poremećaj. Ali Alma, evo mi već tri dana pričamo. Mi već tri dana pričamo i niko nije u ovom slučaju video ništa ili nije hteo da vidi. To sad ne možemo da ulazimo do tih detalja, nisam ni stručan, ali od svih ljudi koji su prošli kroz ovaj studio u protekla tri dana, a mnogo ih je prošlo, i svakoga smo pitali, i Jovana, moja koleginica i ja, kako je moguće da mjesec dana niko ništa nije primetio. Osvrćemo se samo na ovo pripremanje plana njegovog da počini ovaj masakr. Da li je moguće da niko ništa ne primeti? Pa, očito je moguće, ali ne bi smjelo biti moguće. Zato postoji struka koja to treba pravovremeno prepoznati. Dakle, to dijete je moralo slati signale.
očito su ti signali bili neprepoznati. Ako ne postoji suradnja s roditeljima, onda je teže. Ali i roditelji su dio profesionalne odgovornosti socijalnog pedagoga, odnosno i drugih stručnjaka koji rade u školi. Jeste li se čuli s kolegama iz Beograda? Ne, nisam. Vaša televizija, jesam s kolegicom iz UNODC-a s kojom surađujem, ali i sa jednom kolegicom koja je u vašem uredu uprave, ali nismo... Ne, sa svojim kolegama se nisam čula. Dobro. Jeste li imali u Hrvatskoj neki slučaj masovnog zbrinjavanja, pružanja pomoći žrtvama? Ovako tragičan slučaj, hvala Bogu, nismo imali. Ali imali ste, dve godine, ako se ne varam, je bio zemljotres u Petrinji, ali i to je velika trauma. Petrinja i Sisak, da. Kako se tada pristupilo? Tada smo se svi okupili i svi smo pružali pomoć, svi profili koji imaju kompetencije iz područja psihosocijalnog rada, dakle podršku. Krenuli smo i to su socijalni pedagozi, psiholozi, socijalni rad, psihijatri. Svi smo se usmjerili na pomoć, na osmišljavanje pomoći. Na način da smo educirali učitelje kako s djecom raditi, da smo ih educirali kako raditi s roditeljima, da su ljudi odlazili na teren i direktno radili s tim unesrećenim ljudima. To je dosta dobro smo to organizirali. Da. Jeste li ispratili i u kojoj meri ste ispratili sve ovo što se dešavalo u Srbiji? Imali smo prvo jedan masakr 3. maja, pa smo onda imali 5. maja ponovo. Nisam detaljno, jer se nalazim cijeli ovaj tjedan izvan Hrvatske. Mm-hmm. Tako da nisam detaljno ispratila, ali ono što sam vidjela me je jako zaboljalo. I malo pre ste mi rekli, kad sam vas pitao za vrstu pomoći, kako bi ona izgledala, vi ste rekli pa morate vi proceniti šta vam je potrebno, mi smo spremni da pružimo tu pomoć. I sad, evo ja vas pitam za kraj ovog razgovora, da ste u Beogradu, i na osnovu informacija koje imate, šta biste radili? Što bismo mi kao socijalni pedagozi radili? Mi bismo u svojim školama osmislili i ponudili svim ostalim stručnjacima koji nemaju te naše profesionalne kompetencije što je potrebno s djecom raditi, kako s djecom raditi, kako s roditeljima raditi. Dakle, sigurno bismo sve te materijale pripremili, educirali bismo naše zbornice i trudili bismo se da to bude, da bude ta stručna pomoć kvalitetna. Jer znate, ljudi se uvijek trude napraviti dobro, no kad nedostaje pravih profesionalnih kompetencija, nekad naprave s najboljom namjerom, ali naprave i štetu. To je ono što bismo se u školama trudili napraviti. Mm. Je li ovo trenutak ovaj nezapamćeni, tragični slučaj koji se dogodio, hoće li on uticati na sve nas? Kako će uticati? Kako će uticati na one đake koji su za dlaku izbjegli smrt? Kako će uticati na sve one koji se vraćaju u ovu školu? Sigurno je utjecalo na sve njih i to će sasvim sigurno ostaviti trajni trag. Sasvim sigurno hoće. Ono što nije moje područje, ono što je područje drugih ljudi, svakako drugih profesija i drugih vaših institucija, svakako je, ja sam vidjela sam da ste pokrenuli puno inicijativa. Svakako je jedan sustavniji pristup koji će brinuti o dobrobiti djece i koji će brinuti o toj izloženosti djece rizicima. Također, nužna je edukacija roditelja. Nužno je roditelje educirati vezano uz to oružje, vezano uz sva neprihvatljiva ponašanja, vezano uz ovu hiperprotektivnost koja je, nažalost, strašno prisutna. Roditelji rade umjesto djece, nisu prisutni u životima, ali ih pretjerano štite od svake odgovornosti i svaki kamenčić nastoje maknuti s njegovog puta. To je sigurno područje u kojem je potreban dodatni rad. Da. Ono što kao predsjednica Komore socijalnih pedagoga
možda najkonkretnije mogu ponuditi. Ja nudim našim kolegama socijalnim pedagozima suradnju. Da naše iskustva prelijemo njima, pa da oni budu ta snaga, jer vi bolje poznajete svoje ustanove, svoje odnose, sve svoje detalje. Jasno. Evo, mislim da je to možda najbolja poruka u ovom trenutku, nakon što sam čula kolegicu i kolegu. Da. Evo, povezat ćemo vas i sa Natašom i sa Borisom i sa svim drugim kolegama. Hvala vam. Hvala vam što ste govorili za naš program. Hvala što ste imala priliku. I, evo, ne bih sad da se vraćam na i možda nije ni trenutak, a možda i jeste, otkud više zdravog razuma više i nemamo, da poredimo sad situaciju vaših kolega u Hrvatskoj i ovde, ali ajde da se vratimo ovde. Da li je trebalo onog dana kad se ovo dogodilo, da li je trebalo pustiti đake kućama, kao što je urađeno, ili ih je tog trenutka trebalo zadržati i pričati sa njima u školi? Kako mislite tog trenutka? Tog trenutka je nemoguće zadržati ih u školi. Ne. Što ste me tako pogledali, ovo je to da sam rekao, ne znam šta. Malo nam je neizvini, ali ovo je malo neobično. Ništa nije neobično. Ne možete vi, morate da se sprovede uviđaj i sve ostalo, znači svako mesto. Nemojte, sad nisam mislio na to, nemojte mići u te detalje. Mislite da... Dakle, da li je trebalo, evo, đaci se vraćaju u sredu, koliko je prošlo, 8 dana. Je li prošlo puno vremena? Je li trebalo tog dana, kad se sve to završi, evo, je li ih trebalo sutradan vratiti u školu i onda da uđu svi stručnjaci, pedagozi, psiholozi, ko već treba da uđe i da priča sa njima. Znate šta, što vas to pitam? I ne pitam prvo vas, pitam vas zato što su vrlo podeljena mišljenja bila od stručnjaka koji su prolazili kroz studij. Neko kaže, pa šta smo sad uradili, umjesto sad da krenemo, da radimo odmah, da pružamo pomoć, da im lečimo traumu, mi smo ih pustili televiziji, medijima na kojima su oni prisutni, društvenim mrežama, a vidjeli ste šta je kružilo mrežama. Prepustili smo ih opet da im dolazi taj horor u glavu i te dezinformacije, umjesto da smo ih, ne da idu na nastavu u školu, nego da idu da se priča sa njima. To je ono što je trebalo da se pripremi ranije i to tako govorimo u stvari o ozbiljnosti sistema. Da li je pripremljen neki nesrećni slučaj, da li je to kao što se sada dogodilo ili neki zemljotres ili tako dalje. Ali imamo strategiju. Da, moramo da imamo strategiju. U redu je razgovarati sa decom, ali trauma i tugovanje su procesi. Mi u redu je razgovarati sa njima, ali moramo im biti dozirani. Ne smijemo da izbunjujemo nekad nekim temama. Jednostavno moramo da ih pustimo ako treba da se isplaču. Da kad dođu, neka samo sednu i neka ćute. Da, mislim, da li je sada u praksi to staviti odmah sutradan, da li je moguće, treba odmah krenuti sa lečenjem traume, ali na način kako to već kažu stručnjaci. Što su pojedini stručnjaci ovde rekli, ne, treba da idu kući, najsigurnija im je baza, njihova porodica, njihova kuća. Drugi su rekli, ne, treba da budu sa svojim drugarima koji su proživjeli svi isto, sa svojim nastavnicima i da o tome pričamo šta se desilo, da oni pitaju šta žele, mi da kažemo... To je tako generalizovano. Znači, sva deca... Ne, ne možete. Znači, ima deca koja uopšte ne bi želela da dođu u školu sutradan. Prvo, škola nije mesto gde ćete vi sada lečiti traumu. Juče se desio zločin, vi ćete sutra da bilo što pričate. Mi stalno pričamo o nekom pričanju, pričati. Pa neka neverbalna komunikacija je nekad mnogo važnija od tih silnih priča. Znate, majke nekad toliko pričaju da, a znate da dete ima određeno koliko može da sluša u svakom uzrastu. Znači, preko toga vi pričate zidovima, ne pričate detetu. Znači, morate da imate i neku neverbalnu komunikaciju, da dete oseti i vaš pogled i prosto neku toblinu u glasu i u jednoj reči nekad možete sve da kažete. Ne treba toliko pričati, mi stalno kao da treba neka mašina za pričanje sa njim. Znači, morate individualno da pristupate takvim ozbiljnim situacijama i stvarima. Znači, neko je nešto doživeo, svako različito. Ne možete vi svu tu decu staviti u neki grupni rad, u tom nekom smislu. Trebalo da postoji opcija da dođe... Trebalo je da postoji opcija i da postoje zapravo više opcija koje bi postojale u nekakvoj strategiji za neku kriznu situaciju. Znači, koja bi se, kada se to desi, već bila pripravna, spremna, znači mi znamo šta treba da radimo i ko to treba da radi i gde treba da radi. Ali vidite, opet sad moram da pod pitanje vam postavim.
Mi imamo neke procedure i neke pravilnike, priručnike, kako god da se to zove, za situacije. I svi smo od početka govorili, i što Stajić taj i jeste, ovo je nešto što se nikad nije desilo kod nas. Desili su se, sad ćete mi reći, desili su se zločini masovni u Jabuku. Ne, ništa vam to neću reći, uopšte nemam nameru da to poredim. Dobro, ali ovde imamo prvi put 9 žrtava od maloletnog lica, od 13-godišnjaka. Ajde da sad ne vezujem ovaj Mladenovac za to. Znači, imate... A to ne znači da mi ne treba da budemo spremni. Neko nikada nije imao nikakvu katastrofu, ali je spreman. Ne smo spremni. Ja radim i procene rizika u vanrednim situacijama. Ali svi su nam, Nataša, rekli, mi znamo kako da kažemo, i škola, što smo pričali, mi znamo kako da kažemo i šta da savjetujemo učenicima i kako se ponašamo prema njima kad im premine drug iz odeljenja, pa je to ja, ali ne znamo kad se desi 8-9 osoba i kad ih je ubio đak iz njihove škole, mi ne znamo šta da radimo. Dakle, mi jesmo zatečeni u ovoj situaciji. Pa evo, mi smo krenuli danas emisiju s tim da li deca treba da odu na sahranu svojih drugara i da li ih je iko pripremio da odu za sahranu. Ja sam malo pre išao, upalio sveću baš pored škole, jeste traumatično, i vidio sam poruke, dečje poruke. I stvarno me uznemirilo, eto, to je neki način kako je moglo da se leče traume, da odu i da se na neki način da napišu poruku. To je ono nešto što je moglo da se desi. I sad se vraćamo na ono, možda na početak teme, specijalni pedagozi. Mi nekako možemo bolje da procenimo šta je. Ako će deci značiti da zajedno sa roditeljima, nastavnicima, odu da prošetio negdje, ništa kažemo, ne da pričaju. To je vrlo često greška da razgovaramo, teramo decu da razgovara, teramo i da govore o svojim osjećanjima. Ako ne želi da govori o osjećanju, nemojte da ga terate, neka ćuti. Lepo neko rekao i razgovarajte, ali slušajte. I ako treba samo da sedimo, kažemo, period tugovanja mora da prođe. Jednostavno, i zato vidim sad, jednostavno, ko je prisutan na društvenim mrežama, vidi haos. Svi bi da kažu nešto, svi bi nešto da urade, svi pričaju, ljudi su zbunjeni. A stvar je prosta. Moramo da se stabilizujemo kao društvo, da pustimo, da nekako da se legne. Mi sad možemo da pričamo o planovima koje imamo, možemo da pričamo o motivima, ali to ništa neće da promeni. Mi dalje imamo koliko dece, jutro sam slušao izveštaj, dece koji se dalje bore za život. Mi imamo lekare koji su po traumama, i to sad hoću da vas dopomenem, da niko ne govori o lekarima koji su u jednom danu morali da prime koliko dece. U celom ovom napadu niko ne govori o njihom, kako se oni osjećaju. Ja sam danas gledao tetkice, čistačice koje su sređivale ono cveće i sveće. Njihov kolega je ubijen. Niko ne govori o njima. Oni su danas sa onom decom, niko ne pita ni kako se osjeća. Znači, jednostavno, to govorimo o ozbiljnosti, da je neko morao da napravi plan. I sada govorimo, ok... A je li to, Borise, razumijem šta hoćete da kažete, je li to neozbiljnost ili prosto... Neiskustvo. Pa i neiskustvo. Desila se jedna tragedija. I juče smo pričali, pa nismo stigli ni da udahnemo od te tragedije, desila se druga. Ja ne mogu sad da se složim da nema ozbiljnosti, ne, nego prosto nekako svi se trudimo, sad dajemo, pa, znate koliko je nama teško u studiju da pričamo, i mi smo juče, hoću da vas pitam 5 stvari, ali dok isprocesuiram kako, ja ne mogu rečenicu da izgovorim koju sam ranije izgovarao, znate, ja moram da biram svaku reč, da je premerim, prosto takav je trenutak. Znači, a kako li je svi... Da, vreme je da stanemo. Vreme je da stanemo. Moramo da stanemo. Znači, jer ovo više postaje na jedan način, ne mogu kažem kontraproduktivno, ali sad ovo stvara već traume, traumu na traumu. Slušamo toliko mišljenja, slušamo toliko pogrešnih mišljenja, slušam na nacionalnoj frekvenciji čoveka koji kaže da treba izreći smrtnu kaznu detetu i da roditelje treba kazniti tako da čekaju do njegove 18. godine izvršenje. Mislim, pazite, to je neki stručnjak. Ne znam ko je danas sve stručnjak i zašto stvarno se pitam. Da, nisam to čuo, ne znam. Znači, ne može, ja tek sad vidim koliko mi zapravo imamo problem kad sam vidjela kakve sve ljudi, šta sve ljudi iznose. I nije ih sramota da kažu. Hoćete kažete kad ste vidjeli kakvi smo... Vidite, laička neka javnost ili ljudi koji nisu direktno u kontaktu sa decom, možda mogu da kažu da je to monstrum, možda mogu da ga nazivaju Hanibalom, ali mi,
Ja sam čula ljude koji se bave vaspitnim radom, ljudi koji su psiholozi, koji su pedagozi, da nekoga nazivaju ko nema 14 godina monstruom i Hanibalom. Meni je to nedopustivo. Meni lično nedopustivo. Znate, nije to... Šta se sećate kada su ona deca od 12 godina zapalila beskućnika? Jesmo li mi tu nešto preduzeli? Nismo. Zašto? Zato što je to beskućnik ili šta? Šta je s tom decom? Neka od njih još uvek vrše krivično delo. Jesmo li spustili tad? Nismo. Dajte da se zapitamo šta je do ovoga dovelo. Mi stalno poštravamo kaznenu politiku. Mi stalno, kad se ovako nešto desi, mi ćemo da menjamo sve osim onoga što treba da menjamo. Evo sad kad ste to pomenuli i vi ste kao stručnjaci protiv spuštanja ove granice. Naravno. Šta ćemo kad neko počini krivično delo u 12 godina, mi ćemo spustiti na 10. Ja sam to pitao malo. A šta ćemo onda da uvedemo električnu stolicu? Hoćemo onda svi ovi koji su za to da dođu, hoće neko od njih da izvrši to? Hoće neko da izvrši to? Hoće predsjednik da izvrši smrtnu kaznu? Hoće li on da izvrši smrtnu kaznu? Kako je to bio prekjuče mali dečak, a danas je monstrum? Izvinite, molim vas, pa i za predsjednika. I on treba malo da razmisli. Šta govori? On to govori javnosti. Kako ćete onda da očekujete da javnost prihvati ono što kaže struka? Kako? Recite mi kako. Evo i vi ste tu. Kako? I mi sada govorimo samo o posljedicama. I govorimo o posljedicama. I govorimo o posljedicama. I sad čekajte, evo za 10 dana da sednemo ovdje da vidimo koja će biti tema aktualna. Sigurno će biti ova tema. Sigurno će ili sigurno neće? Sigurno neće biti ova tema, sigurno će se pojaviti neka nova afera. Pa evo to i Jovana je radila pre podne i ona je pitala hoće li i ovo proći kao i sve ostale ili mislimo da će sad... Za sada hoće. Kao što... Ako ovako nastavimo hoće. Ko se seća ubistvu u Jabukovcu? Jeste, to su odrasli ljudi. Ko se seća ubistvu u Veliko Ivanče? Mi smo mislili kad je bila ona devojčica pronađena i iscrpljena i izgladnjivana u Kadi pre mjeseca. Mi smo mislili da se tada neće stati, ali... Stane se. Tada... Zato što javnost podgreva i vodi samotim. Tada smo dobili najgore objašnjenje. Moguće nije... Kako je bilo? Nije prepoznato u sistemu. Znate kako? Kada se govorilo o doživotnoj kazni, znate koliko je potpisa bilo profesora pravnog fakulteta, ovih fakulteta? Da li je neko progovorio o tome? Ne. Progovorio je samo... Se govorilo o potpisima koliko je skupljeno u ovom gradu, u onom gradu, na ulici potpisa. To je bilo važnije od onoga šta misli struka. Niko je nije ni pitao. Niko nije ni pitao. Pa da li mislite da je to u redu? Pa nigde nećemo stići ovako. Nigde nećemo stići. Mi smo jednostavno... Sad neko kaže da mi nismo empatični. Kako nismo empatični? Može li veća tragedija da se desi roditelju? Ne može. Ali znate što? Čula sam juče u apoteci nešto i to me možda negde natrlo da razmišljam. Žena je rekla, priča sa apotekarkom i kaže, ne znam šta bi za mene bila veća tragedija. Da mi je dete ubijeno ili da je moje dete to koje je ubilo 8 ljudi. Ne znam šta bi izabrala da me neko pita. Ta porodica, kad neko kaže to dete će sutra da se šeta po Beogradu i ide u školu. Kako će da ide u školu? Kako će da se šeta po Beogradu? Da li mislite da je to realno? Da bilo ko, pa ovaj koji ljudi odrasli koji su pušteni iz zatvora i to, pa i stalno stigmatizujemo iako ne smemo. Pa deca su dečijim pravima, pekinškim međunarodnim propisima, zakonom o maloletničkoj delikvenciji, sve to zaštićena. Ovo dete ne bi ni smelo da se nađe u javnosti, zato što je dete, čak maloletnici su zaštićeni do 18 godina. Kazne se brišu. Nema u kaznenoj evidenciji šta su maloletnici radili sutra. Oni mogu normalno da žive, da se zapošljavaju sve. Ne kod nas, u većini zemalja. Pa nemojmo mi samo da se hvatamo Engleske i Amerike. Da li mislite da je realno da neko stavi na, da ubije dete od 10 godina u toj Americi? Molim vas, nemojte to. Nemojmo tako da razmišljamo. Daj da deci vratimo, da ih naučimo nekim vrednostima, da ako treba i roditelje počnemo... Dobro, ali čekajte sad, kad ste ovo pomenuli, i vrlo je ovo slučaj koji je bio specifičan po svemu i koji nas je sve onako pogodio i podelio. Jeste pogodio i podelio i svi daju neke zaključke šta je tom detetu u glavi, a niko ne zna. Kako može neko da kaže ko sa detetom nije razgovarao, ko ga nije veštačio, šta je njemu u glavi? Kako to neko sebi može da dozvoli da kaže? Ali imaju neke informacije. Imate neke informacije koje smo dobili. Kakav je bio u trenutku hapšenja? Da je bio hladnokrvan, da se nije ni uzrujao. Dobro, ko je to rekao? To je rekao onaj koga je hapsio. Da li ja moram da verujem njemu?
Da li moram onda da verujem? Onda imamo... Pa dobro, ja, verujem onome što čujem i što vidim. Pa dobro, mi sad pričamo o informacijama koje imamo i ove informacije su dobile. Ja stvarno hoću da kažem da ljudi koji predstavljaju neku instituciju, znam da nije uvek tako u praksi, nije ali od trenutka kada mi prestanemo potpuno da verujemo, onda će nam tek biti anemija. Ja kažem 50-50, ali ne mogu 100%. Onda ste imali ženu na javnom servisu koja je bila u timu kad su ga ispitivali, koja je rekla da je rekao, e da vidim šta će sad majka da mi kaže. Pa ste onda imali ovoga kad je ubio ljude u Mladenovcu koji je rekao omalovažavan sam. I kad su ga hapcili rekao je poštovanje. Mi smo masovno omalovažavani svuda i sve, ne kažemo, a deca tek. E, ali hoću da vam kažem, i sad kada pominjete, on je dete, deca se, kazne se brišu i sve, on neće krivično odgovarati, to smo sada dobili od svih stručnih lica. Ali smo čuli da neće nikad izaći, kako beš? Videti svetlost dana. Svetlost dana. Izvinite, molim se, kako to neko može da izjavi? A šta je sada, kako će izgledati... Mi nemamo... Postupanje sa njim u narednom danu. Mi nemamo rešenje za to kako će se s njim postupati i šta će se postupati. Očigledno da će to rešavati neko ko jednostavno, najmanje čini mi se struka. Znači, to će biti politička odluka. A ko treba sada? Ko treba da reši šta će biti s njim? To su psihijatri, psiholozi, znači svi oni ljudi koji se time bave, koji će izveštačiti i videti to dete. I oni sad treba da bude, taj tim treba da bude u ustanovi gde je dečak sada, je li tako? Taj tim će ga već... I treba da ga prati naredno koliko? Koliko je potrebno, jel? Koliko je potrebno. Znači, da li će ga... Pa vidite, vi imate i kod odraslih kad izvrše krivično delo. Pa recimo ih proglase neuračunljivim. Oni idu u specijalnu zatvorsku bolnicu. I ne zna se iste kazne. Ajmo samo na ovo, dajte mi samo opcije kako idu. Obrati pažnju. Mi za to za decu. Nemamo mi to za decu. Zato kažem kako je kod odraslih i šta bi možda moglo... A zato smo svi zbunjeni. Znači, specijalna zatvorska bolnica. Je li tačno da on može da ne provede dana nigde? Proveće na psihijatriji. Ako mi ne proveće eventualno na psihijatriji, ako oni kažu da on ima psihijatrijski problem. Isto tako ja vam kažem, kad je neko odrastao, on se leči u specijalnoj zatvorskoj bolnici. I tu ne postoji iste kazne. Znači, na 3 meseca se taj tim stručnjaka daje predlog sudu. A šta ako se utvrdi da nema psihijatrijski problem? Je li uopšte moguće da nema psihijatrijski problem, a da uradi ovako nešto? Ja bih pustio psihijatra da to kažu, tako. Ili očekuje se od nas da dajemo prognoze, očekuje se od političara da daju prognoze, da nisu presude. A ja kažem da fali malo više poverenja u institucije. Hajde da se ne mešamo onima koji... Da pustimo istraga da se završi. I ne treba da se mešamo. Ne treba da se mešamo, ne treba niko da se meša, ne mi samo. Na nama je da vidimo šta možemo da uradimo da se ovo ne ponovi. Tako je. Kako da nađemo decu i mladu... Jeste roditelji oboje? Ja ne. Ja još uvijek ne. Ne, nije. Ali, ajde sad, da li možete zamisliti situaciju da ovaj dečak prođe šta treba da prođe od tih procena i proceni se za 4 godine da nije bilo nikakvih zdravstvenih smetnji da se on, ili ako je bilo da je to sad sanirano pa se on vraća. I on ima sad 13, za 4 godine 17, to dođe recimo 3. razred gimnazije. Koliko mi imamo zapravo lica koja su osuđena za teška krivična dela isto ubistava seksualnih ovoga koji imaju iste kazne. Hoću da vas pitam drugu stvar. Dobro. Vraća se dečak sa 17 godina u neku školu. Ne verujem da bi se vratio sami roditelji, verovatno ga nikad ne bi vratili ovdje u školu. Kakva je to budućnost u jednoj maloj Srbiji za neko koje je počinio bilo kakav težak zločin, a ne za jedno dete? Dobro, ali ajde sad hipotetički da vas pitam nešto. Pa hipotetički pričamo o nečemu što je gotovo... Pa ma može da nam se desi. Ma može da se desi, ali... Formalno pravno može. Može da nam se desi i dođe taj dečak sutra u neku gimnaziju, u neku školu i vi imate dete koji ide u tu školu, kako bi se osjećali? Kako bih se osjećala? Da. Jel biste otišli da se žalite, da pravite inicijativu, peticiju da se izbaci iz te škole ili biste ispisali svoje dete? Bili biste potpuno mirni da vaše dete sutra ide u školu s tim dečakom? E, to sve zavisi od toga, znači, ko bi... Ja sam rekao, proceni se da je rehabilitovan. To je u redu, to sam ja razumela, ali sve zavisi šta će se u ovom društvu promeniti za te 4 godine. Ako se ne promeni ništa, možda bih i imala problem.
ako se promeni sve iz korena što treba da se promeni u obrazovanju, u vaspitanju, u preduzimanju raznih mera, u uključivanju onih koji treba da se uključe u svemu tome, a ne da li će u školi biti policajac ili ne. To me apsolutno ne interesuje. Ma kakav policajac? Pa evo, mi pričamo, sad nam je akcenat ovih dva dana da će u školi biti policajci, da će to da nam reši. Konkretan slučaj sam vam dao. Dakle, radi se o kosti. Kosta proceni taj tim stručnjaka u koje verujete da su stručnjaci, proceni da se kosta vraća u školu. Dobro. Hoćete li da mi kažete da biste bili potpuno u miru s tim da vaše dete ide u tu školu u koju ide kosta? Ili u odeljenje da ide s njim? Pa, mislim da pitate pogrešne osobe, zato što ja privatno se družim sa ljudima koji su bili dugo godinu u zatvoru zbog teških krivičnih dela, između ostalih. Mi nemamo taj osjećaj tog tipa. Ako on tog trenutka ne pokazuje neke, gledajte, formalno, pravno, on je rehabilitovan. Nije pokazivao ni pre nego što je ubio. Pa, to sada mi imamo novinske članke, jednostavno ne bih volio da mogu da pročitam zvanično izveštaje stručnjaka, da vidimo šta su oni zaključili. Kažete, mjesec dana niko nije prepoznao. Nije to samo mjesec dana, ko zna koliko je to pre toga. Možda zašto neko misli da je samo mjesec dana? Recite mi za kraj ovog razgovora, u sredu se deca vraćaju u školu, u klupe. Kako bi trebalo da izgleda taj dan? Šta biste vi da odete tamo? Kako biste vi sa njima? Šta biste vi radili? Šta biste ih savjetovali? O čemu bi pričali ili ne pričali ili biste radili? Pustili biste decu da ona izaberu teme o kojima žele da razgovaraju. Ako žele da razgovaraju, verovatno će različita deca imati različitu želju. Neko će želiti da priča, neko ne, neko će plakati, neko će možda neće teti da dođe u školu. To je sve individualno. Pustite decu da na jedan način se slože i dogovore šta žele da radi tog dana. Da li želite da ih odvedete negde na klanegde, da oni predlože kako žele da provedu taj dan. To vam je jedino, čini mi se, ispravno, zaista. Slažete se po tom? Apsolutno. Hvala vam što ste govorili za naš program.